Jeste bre, a šta se radi, kaki ste, pala je pijaca, danas je subota, 8. maj, dan Noko žurke i dan zanimljivih događanja. A gde je Noko žurka, tu je i duct tape, brate, uvek nešto treba se zalepi, a gde je duct tape, gde nešto treba se zalepi, gde su Noko baneri, tu su i vezice, burazerom, mora imaš vezice, brate, inače ne moš ništa zakričiš. Idemo dalje. Kad smo birali mesto za žurku i kad smo birali datum, bili smo u fazonu šta li će da bude, vrate, bolje što kasnije da to uradimo. Da li će leto da dođe ili će ovako svaki peti dan da bude letnje vreme, a sve ostalo operena jakna. Da li će krizni štab uopšte da nas pusti, da se kao skupimo, da organizujemo nešto i tako dalje. Sve nas je poslužilo, dakle, sve je dozvoljeno, možemo napolju, naravno, napravimo žurku 60 do 80 ljudi, to nam je super. Zvali smo Timbeta da pušta muziku, zvali smo prijatelje brenda, zvali smo naravno ambasadore i njihove najbliže, tako da ono, u suštini mislim da će sve da bude kako treba. Još da nas je poslužilo da je ovaj dan kao okolnih ovih par dana, 25 stepeni sunce, to bi bilo najjače, ipak je 20 stepeni i malo više vetra, ali mi smo jaki brate, neće još se bude problema, Zaletao sam da obiđem gradilište, tu su krenule se događaju stvari i to rapidno, dakle krenule su boje da ulaze u priču, bojimo plafon, bojimo zidove, stubove i sve ostalo i sad je samo fora da krenemo da unosimo jedno po jedno, prvo šank, police i sve ostalo, ima da puca, brate, sad će više. Da. Vidi ko me čeka, a? Gde si mladiću? Da, dobro ti, o... Nego šta je, Miroslav je? Si obojio nešto, brate? Ja, daj da vidimo. Opa, brate, zimzelojsna. Ne da je dobro, je. I ovde zimzelojsna. Odlično. A, crni radijatori, to je to. Pa vidi ovo. Crna PVC stolarija. Ovo je full. Ljudi moji, pa ovo nastaje. Tamo ide šank. Polica, gore ide svetlo, ovde ide sedenje celom dužinom, a sve ostalo ćemo da vidimo s obzirom da ovaj spoljni deo nećemo koristiti od samog početka. Ja sam u fazonu, ček da sačekamo malo s ovim unutrašnjim delom, da vidimo šta će da nam treba, šta ćemo misliti za koji mesec. Gospodo mlada, kako ocenjujete trenutni progres radova? Šta kaže? Ovo progres. To je regres, degres. A ide, šta? Zar nije da ide? Ide malo sporije nego što smo očekivali, ali postojano lepše nego što smo htjeli. Možda nemam puno vremena, ali trening se mora baciti. Nisam stigao ni da ručam, to će da ispravi neki gristejn, a stiću i da ručam prije žurke, zašto se to mora. Situacija je takva, stigao sam malo da istreniram, jako na brzaka, sad mogu da stignem da se istuširam, isto jako na brzaka. Letim nadu, brate, tamo se dešava već pripremanje, tako da stižem na vreme. Evo toga, sve je spremno, stižem tamo, šta sam sve radio, znači prvo sam hteo da idem kargo, pa sam hteo da me vozi neko, pa to sve nije moglo, pa sam onda morao da spakujem ovu frižiderčugu, samim tim to ne bi ni bilo moguće. Pa sam hteo da se obučem u pantalone, vamo tamo, pa se setio da je leto, da će da me upuca sunce, pa sam obukao šorcijane, pa sam poneo, brate, što treba ponesem. Tako da, samo što nisam stigao, zove me Kvarc, kaže, gde su ljudi, gde je Timbe, gde su svi? Rekao, evo ga, Timbe dolazi, Timbe je prošao Mostarsku petlju i to je to, brate, vidimo se tamo. Možeš ti to da nabiješ? Mogu. Ajde, dečko, beži s tom kamerom. Ko je ovo, brate? O, da šibneš, vidi ga, hoće da šibne, hoće da udari. A možeš, molim te, brate, da otkopčaš zadnje dugme, brate? Ne, brate, ovako, pankerski.
Ja stvarno ne znam, brate, da li je to pankerski ili štreberski. Pa ne znaš, brate. Šta ti kažeš, Dule? Kažem da je to... Ti si mu zakopčao ovo dugme, priznaj. A kako si znao? Pa zna, zašto ne može da ovati ni da vidi, brate. Pogledaj, gde je to šmuštekano u brate. Beži, bre. Samo da vas upoznam sa pevačicom, takva je situacija. Dobar dan. Koliko niste pevali, kako na vaš posao utiče ovaj režim? Pa nisam pevala nekih 6 mjeseci. Da, samo s druge strane. Ovo je osjećaj preko leta. Zato glasić, batice, sada, rezi glasić, dobro. Sad će da krenu svadbe po Nemačkoj. To je to. A ne moraš da gledaš i da misliš. A što gledam i mislim se, brate. Pogledaj dečko koju sam glavu napravio, brate. Ti vidiš ove materijale, brate. To su najskuplji materijali, brate. Najcenjeniji. E, ja mislim da nisam cirkao ništa od kad smo promovisali Miami. Pa, iskusan si ti momak s tim sipanjem, brate. Sumnjiv si mi nešto, dečko. De, bra, zato što imam mnogo godina, brate, a mnogo godina ne pijem, a imam tripu mnogo godina. Taka je situacija. Sad ćemo da vidimo da li se vidimo. Sluši. Brate, ne mogu kroz kameru gledat. Sijedno čekao, ne. Ovo možda još i bolje od vodke Miami. Bacimo malo pogled ko je ovdje došao. Za početak, brat, čekaj da vidim da li se vidi. Vidi se, brat. Koga dosta dugo najavljujem da će da bude, u stvari njemu najavljujem da će da bude na našem vlogu. Očekujte, ovo je najspremniji Srbin. Ovo je najbolji crossfitter kod nas, Laza Đukić. Pričali smo o njemu malo, ko prati od početka zna. Uskoro se vidimo kod njega u Temerinu. Vidimo se. Evo nam je Kika. Bravo. Također crossfit takmičar i trenerkinja. Pa idemo dalje. Sa pevačicom smo se upoznali. Znate ovog čovjeka, a? Gdje ste čupavci i ostali? Kakva ste pace? A i vi koji znate, ne treba da znate. Ovoj čošak je rezervisan za prvi tim. Znamo ovu ekipu ovdje. Ti pozdravim, brate, ovo je već najbolji razdelja koji sam ikada video. Gdje ste, drugari? Gičrovo, brate moj. Eto, tako stoje stvari, to je od poznatih, od manje poznatih, vidite kako to stoji. Sad ćemo da vidimo šta će dalje da se desi. Pa ja kap nisam prosao, evo te. Ovo je dečko profesionalac. Gde ste ljudi, dan drugi, obično ne volim da ulazim u drugi dan zato što, ne znam, ne volim klipove dva dana, ali sad je tako moralo, vidjeli ste, malo je mrak, malo je muzika, malo je alkohola razmazao ono veče, vidjeli ste da je izgledalo dobro, a pogledajte i današnji dan, izgleda jako dobro. U svakom slučaju to je to, dočekali smo novi Noko ukus, evo ga tu, imamo limon, dakle ovog leta se fura limon shorts, bilo je jako dobro, jako uspješna žurka, vidjeli ste i moje gradilište koje sad kreće da dobija svoje elemente, dakle u ovoj nedelji ono kad snimam tamo svaki put će biti nešto novo, tako da će biti dobrog razloga da se to snimi, da se uvek oveči i tako dalje. Hvala puno što ste bili uz mene i vidimo se u nekom sljedećih klipova, drugari, čao!